Svi kažu da ne bi trebalo jesti industrijski šećer, uopšte da ne bi trebalo da konzumiramo šećer, jer je to najdostupnija droga na tržištu. Međutim, dok se odvikavamo od svega onoga što nije dobro, pitam se jesmo li se odviknuli od ogovaranja i tračarenja i koliko vremena kada smo sa nekim u društvu provedemo ogovarajući druge ljude i sladeći se time što oni nisu najbolji na svetu i što smo možda u poređenju sa njima mnogo bolji. Mnogo puta se desilo, verovatno i vama, sigurno i meni, da sam, slušajući o drugima, pomislila da sam bolja od njih i da zaslužujem više i bolje. Međutim, kada bi se reflektori ugasili, kao što će se ugasiti danas, pitala sam se da li je to sasvim tačno, jesam li ja bolja od drugih ljudi ili bi isto tako kao što ja ogovaram druge, drugi mogli da ogovaraju mene. Razmislimo malo o tome kakvi smo prema ljudima, ne samo koji su u našoj blizini, nego koji su nam daleko i da li ih ogovarajući zapravo razumemo ili se trudimo da u idealnoj slici o samima sebi njih na neki način poništimo.